Tu je trgovina. Malo neobično. Miša. Prepoznajemo gdje smo mi, prepoznaje koliko je sati, bla bla. Ne vidimo šta ima na sebi. Ima li šta za ažuriranje? Evo ima. Ajmo to ažurirati. Evo ga, ažurira se tigar. Što je zanimljivo. Jedni dugme to izvježemo na glavnu. Postavke. To. I ne vidimo. Ažuriranje sustava. To me baš zanima. Sustav je ažuriran. Wow. Znači, ažuriran je. Lažu u Kinezi, lažu u garanti. Ne vezi. Eto ga. Znači, čudo jedno. Znači, šta ja znam. 30 dolara radi. I zanimljivo, nije vrelo. Topal je. Ne smrdi, ne topi se. To je dobro. Znači, će moći još koji dan raditi. Valjda. O, poznata aplikacija za sportoljubce i kladioničare. Vidimo filmu. Nesuća. Jezik. Znači, engleski. Nećemo češki. Nećemo češki. I filmovi. Opet mi smetaš, jel? Aj vani. Smetaš mi, da. Moriš me. Dobro. Ovo ne znam kako radi. Nemoj me. Pa kako te neću kad si dosadan? Evo crtića. Samo za bebe. Evo gledaj u televiziju pa ćeš vidjeti koji ja. Šta ja znam koji su. Ima za sve vrste beba. Pošto nema tebe.
sad ćemo vidjeti roke. To je klama epizode. Molim te, Petre. Jedan baby TV. Čekujem neka veror. Neće ovo da prekostru. Točnije do Mandina dana. Izlazimo. A smo se dobro. To su aplikacije. Cool. Fortnite. Da vidimo kako radi streaming. Pojača. Dobar. Samo Fortnite. Tišina. Dobro. Četiri osam možda je to najveća rezolucija na ovome. Evo da vidimo ovoga. Znači 720p. Najveća rezolucija koju podržava. Čudo. Uređaj. Dobro. Kakao Fortnite? Daj. Daj. Nećemo to. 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 Fortnite. Fortnite. Sveća, pa znaš šta piše tu, tako? Ne znam. Pa ne zna niko. Vidiš ovoga malog lijazaca. Nemamo pojma. Dobro. Dobro se, la la la. Izićemo. To je to. Radi.